Zdravo i dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite po naslovu, ovim videom otvaram potpuno novu temu na ovom kanalu. Nadam se da će vam se dopasti, da će vam biti interesantno. Kao što ste već mogli da zaključite, trudna sam i u nekom narednom periodu napravit ću jedan serijal videa vezanih za trudnoću. Mislila sam da počnem ovu celu priču sa prosto nekom uvodnom temom, a to je kako sam saznala da sam trudna. Ukoliko vas to zanima, nastavite da gledate. Pokupila sam stvarčice koje su mi potrebne prosto kako ne bih zaboravila nešto. Da vam kažem šta sam mislila. Pre svega to je telefon, zato što sam ovde ispisala sve neke ideje o videima koje bih potencijalno mogla da snimim. Prvi je, kao što vidite po ovom naslovu, kako sam saznala da sam trudna i to je ono o čemu ćemo pričati danas. Neki naredni video koji mi je u planu, odnosno snimit ću ga verovatno odmah ukoliko budem uspela, prvi trimestar trudnoće, simptomi i pregledi. I tako ću snimati i za drugi i kasnije za treći. I kasnije će se otvoriti i neke druge teme, pretpostavljam. Ukoliko postoji bilo šta što bi vas zanimalo, a da je vezano za trudnoću, pišite mi ispod, pa ću ja rado prosto ili snimiti video ili uključiti to što vas zanima u neki od narednih videa koje planiram da snimim. Što se tiče ove prve teme, odnosno kako sam saznala da sam trudna, pre nego što počnem da vam, tačnije pre nego što dođem do tog konkretnog trenutka kada sam ugledala te dve crte na štopiću, želim da vas prosto uvedem u celu odluku i u to šta sam uradila pre samog, da kažem, pre nego što smo počeli da pokušavamo. Ja inače na ginekološke preglede, redovne godišnje preglede, idem privatno. I tamo su mi rekli, pošto prosto i znaju da sam udata i sve, kada budemo planirali da počnemo da pokušavamo, jel? Da bi trebalo da uradim ta neka 4 brisa, ostavit ću vam ovde negde na ekranu o čemu se tačno radi, kako ne bih sad ovde lupala gluposti. I ja sam to znala i poslednji taj redovan pregled pre trudnoće bio mi je u avgustu 2019. Dakle prethodne godine. I tada sam ja doktorki rekla da prosto planiramo i da želim da uradim te briseve. I na licu mesta, mislim, najnormalnije u sklopu redovnog pregleda, odradili su i ta 4 brisa. I jedan od njih točni rezultati su pokazivali da je nivo tih bakterija povišen ili kako god. I prosto morala sam da pijem antibiotike. Nakon što sam završila terapiju antibioticima, ponovili smo nalaz i sve je bilo u redu. I to je otprilike bilo zeleno svetlo da možemo da počnemo da pokušavamo. I to je negde nešto što definitivno savjetujem pre nego što krenete uopšte. Da pokušavate, odradite sve te potrebne preglede kako biste bili prosto na neki način rasterećeni, koliko je to moguće u ovoj situaciji, pošto mi je savršeno jasno da je ovo sve samo ne opušteno, bar za mene nije bilo. Iako nije bilo nikakvih specijalnih problema, Bogu hvala. Dakle, eto, to je bio taj kao jedan problemčić, taj nivo bakterija, rešili smo to antibioticima. To je bio septembar. 24. septembra mi je počeo ciklus, dakle naredni ciklus. Sada, kad smo kod ciklusa, važno je da napomenem, moji ciklusi nisu standardni, ne uklapaju se u onaj šablon na 28 dana svakog meseca. Čak nemam ni ono na, ne znam, 35 svakog meseca, nego je to
totalno različito. Broj dana u ciklusu varira od 30 do 40 čak. Taj poslednji ciklus, znači 24. septembar je meni bio 40. dan prethodnog ciklusa. Sad, to su verovatno uticali malo i antibiotici i tako dalje, ali u principu to je nešto što je za mene standardno. Dešava se da idu od 30 do 40 dana. Čisto sam želela da vam napomenem da znate. Eto. Smatram da je to informacija koja bi možda mogla biti korisna. Dakle, kada je krenuo taj novi ciklus, to je u stvari ciklus u kome smo počeli da pokušavamo i na našu ogromnu sreću to je zapravo i upalilo iz prve. Odnosno, baš u tom prvom ciklusu posrećilo nam se i ostala sam trudna. E sad, kad smo kod toga, samo želim da kažem da ne želim da ovo ispadne kao super, to je kao prelako, da, jeste, uspelo nam iz prve, ali znam za mnogo parova koji se muče sa time, koji imaju problema i definitivno im ne uspeva iz prve i prosto želim da naglasim koliko sam zahvalna što je naš put, odnosno početak ovog putovanja bio, da negde da kažem, u toj meri olakšan. Zato što to je pre svega psihički je vrlo onako nezgodno. Čak i meni koja sam, dok sam čekala uopšte da vidim da li nam je uspelo ili nije, ja sam bila ono kao užas jedan, a tek smo počeli. Tako da, zaista ne mogu ni da zamislim kako je ljudima koji se sa time muče i pokušavaju mesecima ili godinama. E sad, dakle, uspelo nam je u tom prvom ciklusu. Ne mogu da se setim tačno dana, ali mislim da je 20 i nekog dana ciklusa. Prvi od simptoma bile, naravno, pričamo o trudnoći, o ciklusima, ukoliko ste gadljivi ili vam ne prijaju osobe koje dele previše informacija, možda ovo nije baš video za vas, ali prosto ja želim da podelim sa vama tačno moje iskustvo, možda će nekog značiti. Ja volim da gledam video ovog tipa jer su mi, da kažem, na neki način i interesantni, a i informativni. Nekog 24. čini mi se dana ciklusa primetila sam rozikastu sluz. Down there, jasno vam je. I to mi je bilo čudno. Ali dobro, ništa. Ja sam, nakon toga sam odradila test. Probat ću da ga pronađem koji je u pitanju. Test sam kupila u Liliju i osetljiv je bio, čini mi se, na 25 onih jedinica. Nisam sigurna, ali ako pronađem, pisat će vam tačna informacija. I on je bio kompletno negativan, znači bez greške, ono. Ali ja sam ga uradila prerano i ja sam negde znala, ali toliko sam bila nestrpljiva, nisam mogla da čekam i ja sam odradila taj test. I to je bio jedini test, bila je pločica u pitanju, koji sam imala. Nakon toga sam uzela u apoteci test koji je osetljiv, čini mi se, na 5 tih jedinica ili na 10, možda sam preterala malo, stvarno ne znam, napisat ću vam na ekranu. I taj test sam odradila 3. novembra. I 3. novembra sam saznala da sam trudna. Dakle, 3. novembra sam saznala da sam trudna i to je bio 40. dan ciklusa. Test iz urina je bio pozitivan. Kako je to izgledalo? Ja sam odradila test, Branko je bio ovde, ostavila sam ga u kupatilu, prekrila sam ga kao onim papirićem što ide uz to. I kao čekam, ne znam da li se čeka 3 ili 5 minuta, ne sjećam se. I
nakon tih par minuta ulazim, podižem ono i šok, bukvalno šok. 2 toliko tamne linije, ubacit ću vam test, da sam ja bila potpuno šokirana. Prvo, uopšte nisam očekivala tako tamne linije, kao okej, postojala je velika mogućnost da sam trudna, jel? Pokušavali smo. Ali, definitivno nisam očekivala tako jasan, pozitivan test. I onako, bukvalno sam ovako izašla iz kupatila, kao... tako neka faca, ono kao srećno, zbunjeno, šokirano. I ono, Branko je naravno kapirao da je pozitivno i to je definitivno bilo ono predivan moment, jel? Međutim, pošto je to test iz urina, naravno hteli smo da budemo sigurni i već sutradan, 4. novembra, negde popodne, čini mi se, otišli smo u privatnu laboratoriju, izvadili su mi krv i prosto želela sam da potvrdim i na taj način. Nivo koji su tada utvrdili bio je 2322, ili te njihove jedinice, ne znam da ih izgovorim pa ću vam napisati, da ne bih lupala. I nakon toga sam zakazala prvi ultrazvuk za 9. novembar. Bukvalno to je bilo, da kažem, 3. potvrda trudnoće. Prvo je test iz urina, pa iz krvi i zatim taj prvi ultrazvuk. Na tom prvom ultrazvuku bukvalno se vidio samo gestacioni mešak. Ništa specijalno nismo videli, kao baš se ništa specijalno nije videla. I zakazala mi je da dođem za 2 do 3 nedelje ponovo. Prosto kako bi smo čuli otkuce srca i tako dalje. Sve o tim pregledima koji su usledili i sve ostalo pričat ću vam u videu prvi trimestar, simptomi i pregledi. Ali definitivno prosto potvrđena mi je trudnoća i ja sam, zaboravila bih to da vam kažem, ja sam folnu počela da pijem negde u toku tog prvog ciklusa. Nisam baš pre, ali recimo, ajde kažem sredinom oktobra, lupit ću, okvirno da sam počela pijem folnu kiselinu. To je isto nešto što je važno, folna je izrazito važna, preporučuje se da se pije i dok pokušavate, dakle i pre trudnoće, tako da konsultujte se sa vašim ginekologom, ali ja sam u tom trenutku već pila folnu, ona me je pitala da li uzimam, ja sam rekla da, rekla je odlično, nastavi i to je bilo to. Tako da eto, to je, tako smo saznali, tako smo se obradovali, sve ostalo što je usledilo, kažem, čućete u narednom videu. Ukoliko imate nekih dodatnih pitanja, pišite slobodno ispod. Potrudit ću se da pokrijem u nekoj od narednih tema i ono što vas zanima. I eto, nadam se da vam je ovo bilo korisno. Podelite slobodno i vaše priče, kako ste saznali, jeste planirali, jeste se šokirali, je li vam bilo, kako vam je bilo, prosto interesantno mi je da to pročitam. Hvala puno što ste pogledali ovaj video, ukoliko vam se dopao, lajkujte ga, ukoliko ste novi na mom kanalu, kliknite subscribe dugmence, uključite notifikacije da vam stižu kada izbacim novi video i to je to, do narednog videa, ćao!